Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim pljeskavice od tikvica. Evo što je potrebno. 2 kg tikvica, pola kilograma šargarepe, začince, brašno, so, prezle, jaje i biber. Prvo ću izrendati tikvice i šargarepu. Rukavice uvek nosim zbog tikvica jer ostaje zeleno po rukama. Sve sam narendala i stavila sam u ovu cediljku. Ispod sam stavila posudu gde će izlaziti voda jer znate da tikvice su pune vode. Dodaću sada jednu malu kašičicu soli. Lepo izmešam. I ostavim da stoji pa najmanje 2 sata. To je najbolje uraditi uveče, da baš pusti lepo vodu, tikvice da puste vodu i onda praviti pljeskavice. Sada ću još iscediti tikvice i šargarepu. Dodam kašičicu malu brašna. Jedno jaje. Začince po ukusu. Malo soli i bibera. I sve lepo izmešam. Ulje sam dobro zagrijala. Sada uzmem punu kašiku tikvice i šargarepe i stavljam u prezle. I pržim dok lepo ne porumeni sa obe strane.